Nakon pobede u Gornjem Milanovcu, gde je Dinamo savladao bivšeg prvoligaša, fudbalski klub Metalac sa 2-0 u gostima, Vranjanci obećavaju i ovog puta pobedu pred svojom publikom. Pored toga što nisu dobili ni jedan dinar mesecima od lokalne samouprave, Dinamo grabi punom parom ka Superligi. Morao bih da se zahvalim mojim momcima na izvanrednoj igri u Milanovcu. Rekao sam i tamo da su nam držali čas fudbala. Momci su izgarali, ginuli i stvarali šanse, što jednom bivšem superligašu niko nije tako napravio i tako i ponizio u Milanovcu. Posle utakmice i cela korektna publika Milanovčana je aplaudirala i bravo Vranjanci i bravo Žuti. Mislim da smo zaslužili to. Dokazali smo ne samo Vranjancima, nego i celoj Srbiji da Dinamo je jedan ozbiljan klub i da ide i na pravom putu da bude veliki klub, najveći klub možda na jugu Srbije. Imamo velikih poteškoća oko finansiranja, to nije ni problem, nećemo stalno da podsjetiramo. Grad nas ne finansira trenutno uopšte, nisu nam ni jedan dinar dali, ali mi dalje smo na prvom mestu i bit ćemo do kraja sezone na prvom mestu. Mislim da nema ko da nas smakne sa tog mesta, jer smo toliko ubedljivi od ostalih ekipa da mislim da niko ne može da nas... Mogu samo da se pite oko drugog mesta, oko prvog, mislim da je to rezervisano za FK Dinamo Vranje. I mislim da ceo grad i ceo južni deo Srbije i ceo Pčinjski okrug uz Dinamo Vranje. Dobro, hoćete i vi nešto o utakmici u Milanovcu? Mogu da nastavim? Može. A što se tiče Čelareva, pa šta znam, ekipa, koja je ekipa solidna, rezultati tako ne govori, imaju bolju ekipu nego što pokazuju rezultati, ali mislim da smo bolji ekipa od njih i nadam se i siguran sam u pobedu mojih momaka ako igraju kako treba, ako ne igraju kako treba, uvijek može se svakim, izgubili smo Slobodan, možda jedna od najslabijih ekipa u ligu i mi smo izgubili zato što nismo uradili onako kako smo se dogovorili, pocenili smo malo protivnika, jer u ovoj ligi ne može nikog da pocenjuš. Svaku utakmicu mora da igrate, da dajete 100% da bi bili prvi. A mi se ponašamo u drugoj ligi ko Zvezda u Superligi. Znači mi smo Crvena zvezda iz Vranja na čelu kolone drugoligaškog karavana. Ozbiljnost, rad i puna koncentracija je put uspeha koji će ih uvesti u Superligu, istako je Aleksandar Stojković. Mislim da smo po ko zna koji put ove sezone pokazali da smo ozbiljna ekipa, da nismo bez razloga prošle godine pričali da nam je cilj ulazak u Superligu, ali opet to ništa ne znači, ima još 20 kola do kraja. Da se igra sve, moramo da ostanemo skoncentrisani i ozbiljni, da radimo još više, još jače i da opravdamo taj cilj u vezi Čelareva. Pa sve ekipe izgledne su jako dobre ekipe. Vidim da po tabeli daju dosta golova, što znači da moramo da budemo veoma oprezni, da ne samo da se zalećemo, da nas ne bi uhvatili na kontru i moramo da pomognemo Veske, to je već 4 utakmice, mislim da nije dobio god i da ostane tako. Podrška publike je veoma bitna za igrače, rekao je Mlađan Stevanović. Još jedna utakmica u nizu koju smo dobili u Milanovcu, dobro smo igrali, trebali smo da damo po meni makar još 2-3 gola, mogli smo da primimo jedan, ali ovo je baš dobar rezultat. Što se tiče sad utakmice sa ČSK-om, mislim da se ovde u Vranju niko ništa ne pita, nego mi diktiramo igru i sve, tako da očekujemo pobedu i očekujemo dosta publike, da nas podrže, pošto i šef je pričao o tome, nemamo dosta podrške, sve on sam radi, tako da mislim da ljudi iz grada Vranja trebaju da vide sad i da prepoznaju situaciju i da dođu i da nas podrže maksimalno. Hvala. Utakmica se igra u ponedeljak 30. oktobra na Jumkovom stadionu 13:30.